Sinergiju pored Microsofta iskoriste i partnerske kompanije koje na ovoj manifestaciji predstave sopstvene uspešne projekte. NPS je domaćoj javnosti najpoznatiji po Microsoft ERP rešenjima, a na ovogodišnjoj sinergiji je predstavio implementaciju Dynamics Nava u Uniprometu. NPS je u kompaniji Unipromet instalirao najnoviju verziju NIV, Microsoft Business Solution ERP-a, koji u sebi uključuje sve one module koji su neophodne preduzećima za praćenje svojih resursa, uključujući napredni modul proizvodnje. Za NPS je ovo bila vrlo bitna implementacija, pre svega zbog kompleksnosti same firme i načina rada. Kogod poznaje Čačak i Čačane znaće da je poverenje njihovo teško steći i da za to treba i vremena i truda. Da, mi smo se kroz projekat koji je trajao više od godinu dana zaista potrudili i ja se nadam da smo delimično zadobili njihovo poverenje. Ono što mogu da istaknem da je bila čast raditi za kompaniju koja posluje u središnjoj Srbiji, znači nije iz Beograda, i koja svojim naprednim pogledom na vođenje firme i svojim menadžmentom je dovela do toga da NPS samo implementira jedan uspešan projekat. Mislim da se to nikako ne bi desilo bez ljudi koji čine tu kompaniju. Osnovna delatnost Uniprometa je izrada zaštitnih metalnih ograda. Oni su lider u ovoj oblasti ne samo u Srbiji, već i na Balkanu. Firma trenutno po našoj statistici velika, 200 zaposlenih, izvozi u 14 zemalja, od skoro 200 zaposlenih 33 sa visokom stručnom spremom. Naša specijalnost je proizvodnja čeličnih zaštitnih sistema za puteve. U tom smislu smo članstvo uzeli u nemačkom udruženju koje se bavi razvojem ovih sistema. Tu smo 13. firma zajedno sa još 12 nemačkih. Firma preradi godišnje i do 20.000 tona ovih proizvoda. Radimo kompletno, znači cela proizvodnja se događa u našem klubu na jednoj lokaciji. NPS je bio jedan od onih kompanija koja je prezentovala svoj ERP rešenje za naše potrebe u našoj firmi. Dolazili su više puta, više učesnika, bilo je regionalnih rešenja, bilo je, da kažem, više i lokalnih rešenja i na kraju smo, zbog reference koje je NPS imao, zbog onoga što Microsoft Dynamics rešenja nude, opredelili se za NPS. Najveći problem nakon implementacije je bilo privikavanje zaposlenih da svakodnevno unose precizne podatke koji su srž svakog ERP-a. Kada je taj problem savladan, Unipromet je mogao mnogo preciznije da prati ne samo prodaju, već i razne faze u proizvodnji. Da pratimo, znači, sve utroške, i to mnogo detaljnije nego što smo ranije to mogli, da ih analiziramo u mnogo slučajeva, da se lako spremamo za bilo kakav izveštaj, za biznis plan, za neke aktivnosti koje su potrebne zbog pribavljanja kreditnih sredstava, da analiziramo naše proizvodne postupke, da otklanjamo uska grla i da bolje planiramo cele tokove, znači materijala i novca kroz našu kompaniju.